Zdravo, dragici i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas na meniju imamo nešto jednostavno, lako, kako lako za pripremu, tako lako i za naš stomak. Recimo da su prošli ovi svi praznici i nove godine i Božići i svašta nešto i da nam sad treba malo laganije hrane, jel da dođemo sebi. A i ovako, ako nam je neki ručkić u pitanju, nešto što možemo da ponesemo, kao što ste videli po naslovu, salata je u pitanju i da ne bude stalno pravimo ne mimoze ili ruske salate, što čim iznese neku rusku salatu, odmah misli nova godina, jel da? Aj nešto malo drugačije, malo jedan touch egzotičnije sa ovom našom biljkicom, voćkicom u stvari, sa narom, pa da vidimo kako će malo vojvođanskog kukuruza sa malo egzotike nara. Prvo što treba da uradimo, da pređemo na stvar, da ne pričam ja sad, je da spremimo piletinu. Jer to nam je najveći posao, u principu, da vam kažem. Ovu salatu ja pravim najčešće ono kad pečete onako pile u celo, pa sad svi pojedu batakara, batakrilce, ovo ono, sve se to nekako razgrabi, a na kraju vam ostane ona belina što stavite u frižider, pa se to povlači danima i sve, hoćemo, nećemo, hoćemo, nećemo. E, to vam je idealno da iskoristite tu bilinu od pečenog pileta. Ili recimo, u supi ili čurbi nekoj ako kuvate, možete spustiti, znači, bilinu ili to što vam ostane, taj buljon kad se izvadi, ostane vam parče mesa i od tog možete da pravite. A ako nemate, ako ovako baš ko ja, hoćete čisto da pravite ovu salatu ili ovu salatu, ja stvarno jako volim i nema ko je probao, čak i oni skeptici kao, kako će to biti ekstra i njima. Znači, ako ste kao ja, onda imate ovde pileće bilo meso, jedan onaj komadić, to je u stvari pola pilećeg bilo mesa, koliko vam odgovara, koliko vam porcija treba, neko treba dva, neko treba pola od ovog, znači koliko imate, toliko upotrebite. E sad, ovu belinu možete da spremite na dva načina, sad ste vi gazda, jel da, nije da vam je ostalo repete, pa sad da morate to da udate. Ovo možete da ispečete, a ako hoćete ekstra laku varijantu, možete da obarite. Ja bi pre svega ovu piletinu barila za ovaj put, pošto je ekstra lako, a ako je, kažem, pečete, stavite malo ulja na tiganj, i u svakom slučaju ovo bi isekla na kockice ili se mnogo brže sprema. Znači, i za jedan i za drugi treba malo da se posoli. Ja pošto ću je bariti, ja ću staviti u tu vodu u kojoj barim piletinu malo suvog začina i onda će ono dobiti onako finu aromu. Na kakve kocke sičem sasvim je nebitno, možete oko celu da skrkate, jel da, u šerpu, pa da je kuvate, ali duže. I evo, sad se kuva naše bilo meso. Znači, u ovu vodicu samo malo suvog začina se dodalo. Vode tek toliko da pokrije piletinu. Možete posle imati i supu od ovog da vam ostane. Eto, imate i supu, zakuvate rezance i to je to. A imate i salatu posle. Kad se skuva, proladi pa iseckamo. Dok nam se bilo meso kuva, idemo dalje, jel da ne gubimo vreme. Prvo ćemo da rešimo ovaj nar. Najlakši način da otvorite nar je malo da ga iskuskate. Znači, okolo da ono otpustite seminke. E sad ja to radim ovako, s lednom varijačom. I onda ga ti možeš bi dabar oslušati. Bi dabar. Si bio dabar. Znate kako ste prije dobili s varijačom? Deca, bakine. Svuda okolo. Bi dobar. A ćeš? Nećeš? To je to. Bio dobar. Sad ćemo da ga presečemo. Pa da vadimo. Sečemo pa vadimo koštice. I on zna da curi, naravno. Još ako je svež. Onda će baš da curi. Sad je ovo precizan posao. Bitno je da vam ove ljuskice, ove pregradice unutra ne upadnu. Mislim, to jeste jestivo, ali znaju one nekad pomalo da gurče.
Zato je najbolje ovako, neko to kašikom radi, ja to volim svojeručno, znači da ga baš dobro istrebim. Ako neko zna lakši način za čišćenje nara, ja bih vas stvarno molila da napišete dole u komentarima, jer me živo zanima, ja jako volim nar, a stvarno me uvijek mrzi da ga čistim i uvijek se sva ono izmažem, tu krene da curi na sve strane, bubice po cijeloj kući. Tako da možda neko zna nešto što mi ne znamo, pa će podeliti sa nama, a vi napišite dole. Brzo to ide, očas posla. Znam da negde možete na pijaci kupiti čak i oguljan, već u čašicama, onako izvađen. Pa ko voli, nek izvoli. Sad nam trebaju kukuruzi. Odsedit ćemo ove kukuruzčiće što su u limenci. Ovako jedno limenko. Koliko čega treba, to je isto koliko čega treba za rusku salatu. Znači koliko imate, koliko volite. Od prilike za početak napravite jednu malu salaticu čisto da probate ukus, da će vam se svidjeti. I onda neka razmjera da od svega stavite podjednako. Znači koliko nara, toliko kukuruza, toliko piletine, ali vi ćete već to sad dorađivati, modifikovati onako kako. Ako volite više kukuruza, onda stavite naravno više kukuruza. Stavite više mesa, onda više mesa. Mislim da je meso sad gotovo, idem da ga izvadim ovdje da se prohladi. Naravno, meso se skuvalo, znači to ovako još kad je na koskice, onda to jako brzo ide. E sad, prednost onih koji su imali od juče ili već hladne piletine, što ne moraju da čekaju da se ovdje prohladi. A ja ću ovako da ga malo rasporedim, da može se hladne. I evo ima i supe, ko voli rezanaca, supe. Idemo ovamo dok se ovo hladne, pavlake. Koliko pavlake po želji. A ja opet kažem nek bude onako, ja sam ovdje sastavila otprilike polove. I koliko majoneza isto po želji, s tim da bi ja malo manje stavila majoneza nego pavlake. Ali ovaj, kažem, sve je stvar onog vašeg ukusa. Da sackam piletinu da se još pre ohladi. Evo i moja piletina se ohladila i sad sam ja nju fino ovako sitno iseckala. Možete i ovako da je razdvojite kad je bilo meso u pitanju. I sad to isto ide ovdje u činiju. Sve smučka i prospi, jel tako? I sad dolazi mješanje. Ova pavlaka malo je pritisnemo da se to lijepo sve sjedini. Jao, što lijepo miriši. Zaboravila sam da vam kažem na samom početku, kad taj nar čistite, najbolje da ga očistite u neku cetku pa da pustite onaj višak vodice da vam izađe, kako vam ne bi bila suviše mokra ova salata. Sjedini se to vremenom, ali ako ćete sad odmah iznositi i jesti, onda je onako malo brčkava, jel? E sad, da vam kažem da ja ovu salatu ne solim, pošto je meso već, vidjeli ste, osoljeno, kukuruz on ima svoj ukus, naravno baš ne treba soliti, jedino što uradim je malo bibera. To onako malo da začinimo. A ove, nekad sam znala da dodam i prženi susam, jako to lijepo izgleda kombinacija, ali ovo je osnovni recept, ostalo ostavljam vama. I sada dolazi ono najvažnije i najglavnije. Degustacija. Da vidimo šta smo napravili. Ako iščinirat ću ovako domaćinski. Togo je lijepo. Osvježavajuće. Ne znam šta je lepše, ali kada se iznenade neku kukuruz ili nar ili meso, ja volim meso, ili ta kombinacija svega. Probajte pa mi javite. Roza mimoza za vas. Tako ćemo je zvati. Inače, salata od nara. Toliko za mene. Toliko od mene, za mene, od mene, za ovaj put. Pa se vidimo neki drugi. I za sve one koje me gledaju na TV Flogu,
Posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svidio, da ga lajkujete ili da ga podijelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.